Nemamo više problema. Jedna dobra, ozbiljna, prvenstvena utakmica, maksimalno teška za nas. Uspeli smo da posle lošeg otvaranja i nekog minusa od 11 poena to pretvorimo uz veliko požrtvovanje, uz ozbiljnu odbranu, da to pretvorimo u nekih 10 poena za nas i da do kraja držimo tu razliku i da utakmicu, opet kažem, privedemo što bezbolnije kraju. Čitava ekipa je igrala, nismo bili najbolji, ali je odbrana ono što nas krasi, tako da sam po tom pitanju maksimalno zadovoljan. Šta je odlučilo? Imaš ekipu koja ako jedan ne zaigra, drugi je tu. Tako da taj široki roster dosta pomaže. Pa tako je, ali to je mlada ekipa, ipak iskusni igrači su izneli teret na ovoj utakmici, ali opet kažem, uz jednu izuzetnu kvalitetnu odbranu, ne znam sada tačno, znam da smo u drugoj četvrtini primili 13 poena, 21 u prvoj, što je drastična razlika i kažem odbrana, nešto na čemu mi radimo i baziramo, kako bih rekao, pozitivne rezultate, večeras baš bila na nivou u trenucima kada je to bilo najpotrebnije. Tako da smo uveli utakmicu u ritam koji nama odgovara i uspeli da zadržimo razliku, da odigra svako neke svoje minute, da napravimo par kvalitetnih, atraktivnih poteza i opet kažem, moje zadovoljstvo je veliko. Ima ekipa za koje treneri kažu ako igramo na mali broj poena dobit ćemo ili ako igramo na mali broj poena izgubit ćemo. Koji su tvoji kriterijumi? Pa mi gledamo da damo malo više nego što primimo, šalim se, ali naša je odbrana nešto što je jako kvalitetno i mi ćemo igrati još i bolje. Ako se sećate, na početku smo rekli da nešto oko 73 poena je plafon koji treba da primimo, a uvek možemo da damo malo više. Zoki, srećan put kući, zaslužio si odmor, pa se vidimo za neki dan. Hvala, uživo, brzo se vidimo, tu smo, ponedeljak je radni dan. Pozdrav! Pozdrav za sve!